Dobro jutro, Olja, još jednom tebi i svima u studiju i svim našim gledalcima kraj malih ekrana. Prema poslednjem videu koji je objavio čuveni youtuber Baka Prase, istakao je da se preselio u Amsterdam sa devojkom gde trenutno živi u stanu sa roditeljima, da je prodao svoj automobil, ali kupio novi stan koji se trenutno sređuje. Kako je on objavio u videu, to je najverovatnije, da kažemo, poslednji video koji je snimio, bar koji će snimiti u nekom skorijem periodu, jer kako kaže, od toga više nema zarade, zato što nema sponzora i ukinuta mu je monetizacija. Zbog toga je odlučio da se preseli tamo, ali to nije jedini uzrok ove selitbe, već je, kako kaže, bio pod velikim pritiscima, ljudi su ga čudno gledali u okruženju ovde u Srbiji, tako da prema njegovim rečima nije mogao sve to da podnese i zbog toga je smatrao da je najbolja odluka ta da se preseli. Takođe, podsjetit ćemo i da je njega javnost delimično osudila za smrt influencerke Kristine Kike Đukić, tako da pretpostavljamo da je on upravo i zbog te osude bio, da kažemo, izložen tim pritiscima, kako je i sam rekao. Šta nam govori ovo, kako su uopšte te društvene situacije podeljene i na koji način društvene mreže i ova era interneta utiče na živote mladih, o tome ovoga jutra govorimo sa sociološkinjom Zoricom Mršević. Dobro jutro, Zorice. Kako vi komentarišete ovo i šta kažete uopšte, šta nam govori to? Na primjer, imali smo jedno, pa još uvek, da kažemo, nezvanično samo ubistvo, onda sa druge strane ovu selitbu, šta nam to sve govori? To je jedna ilustracija onog najrudimentarnijeg odnosa moći u društvu. Odnosi su moći različiti na različitim osnovama, ali osnova je ta rodna podeljenost. Iako muškarci i žene, rekli bismo, da savremenom društvu žive slične živote, eto, pod istim nebom smo, dišemo isti vazduh, prosto delimo isto društvo, ali situacije kada dođe do krize jednostavno nisu iste i jednostavno dešava se da je on nekako sasvim dobro prošao, njegov gubitak je bio nešto para, njen gubitak je bio život. Mene to sve podsjeća na onu rimsku poslovicu, ono za šta gavranove nagrađuju, golubove kažnjavaju, govori da su od uvek odnosi moći u društvu postojali, od uvek su bili osnova da neko bude sankcionisan, a neko sasvim lepo prođe. Ja bih rekla da je on, njegov život je jedna tipično muška karijera, za razliku od njenog koji se, eto, tragično završio. I moram da kažem, ljudi mojih godina se često prisjećaju i prošlosti, pre 20-ak i nešto godina bili smo svedoci nemilog događaja u jednom malom gradu u Srbiji, kada je sin lokalnog moćnika silovao devojku, ona je skočila sa visine, ostala je nepokretna, a on nije pod uticajem oca, nije imao nikakve sankcije, nikakav postupak, otac ga je poslao u Ameriku na studije. Nekako tako se završavaju, nije naravno slično u svim detaljima, ali nekako meni je izazvalo asocijaciju kako prođu muškarci u nevolji. Mislim, njegova nevolja naravno je izazvana njegovim ponašanjem i nije bila neka velika nevolja, a ona je mogla i život da izgubi i možda je kasnije, ne znam, njenu sudbinu. Ali u svakom slučaju nadam se da se ovo neće samo na tome završiti, da će biti nekakvih zakonskih, ne samo ružnih pogleda ili ne znam šta je to sve pomenuto, da je njegov problem, ja mislim da tu trebalo bi da bude i neke zakonske odgovornosti za njega, ne samo lep život u Amsterdamu. Hvala vam najlepše, Zorice, na ovom razgovoru. Dakle, čuli smo... Hvala vam na interesu za ovu temu, to je važna tema i važno za naše društvo, za celu situaciju, za mlade posebno, koji više od nas starih žive na internetu. E, to je ono što je u suštini najvažnije i ono što je sigurno jeste da nam je zaista ta era interneta, posebno nama mladima, prilično promenila način života. Olja Gorane, je toliko od nas za ovo uključenje.